Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj limes niza iz Demidovićeve zbirke. E sad, šta bi se ovde desilo kada bismo odmah pustili da ovo n teži plus beskonačnosti? Dakle, ovde bismo imali, da kažemo, neki treći koren iz beskonačnog na kvadrat puta sinus od beskonačno faktorijel kroz beskonačno plus 1. Dakle, bukvalno bi se dobilo nešto, ovo treći koren iz beskonačno na kvadrat opet ide u beskonačnost. Dobro, ovo sinus od beskonačno faktorijel, to je neki ograničen broj, i dole ovo beskonačno plus 1 je beskonačno. Dakle, više manje dobio bi se neki oblik beskonačno kroz beskonačno. Direktno ne možemo da rešimo ovaj zadatak ubacivanjem umesto n plus beskonačno. Ajmo da primenimo neku drugu ideju za rešavanje zadatka. Jedna od ideja koja može se primeni jeste da podelimo gore i dole sve ove sabirke sa brojem n na najveći stepen. N na najveći stepen je ovde n na prvi, pa sve ovo delimo sa n. Dakle, bit će treći koren iz n na kvadrat puta sinus od n faktorijel kroz n. I dole imamo ovo n delimo sa n i jedinicu delimo sa n. To je sada dalje jednako limes kada n teži plus beskonačnosti. E sad, bukvalno, ovo n je dovoljno da podeli samo ovaj koren. Nema potrebi da deli sinus n faktorijel. A treći koren iz n na kvadrat je n na dve trećine. Dakle, imat ćemo gore n na dve trećine kroz n i puta sinus od n faktorijel, a dole n kroz n, kada skratimo n i n sa n, ostaće gore 1, dole 1, odnosno to je jedinica, i plus 1 sa n. E sad, ovo n mogu da napišem i kao n na 3 trećine. Pa kada bismo ova dva sada sređivali gore, praktično ovaj podeljen sa ovim, zapravo n na 2 trećine minus 3 trećine. A n na 2 trećine minus 3 trećine, to je zapravo n na minus 1 trećinu. Možemo to odmah napišemo, n na minus 1 trećinu. Imaćemo sinus n faktorijel kroz 1 plus 1 kroz n. To je sada dalje jednako. Sad ovo n na minus 1 trećinu, da bismo izgubili ovaj minus, možemo to da spustimo dole ispod razlomka. Dakle, to bi bilo 1 kroz n na 1 trećinu puta, a ovde će ostati sinus n faktorijel 1 plus 1 kroz n. E sad, kakvo je ovo zapravo sinus n faktorijel? Mi znamo da je sinus takva funkcija da sinus od bilo čega, sinus od nekog x, će imati vrednost koja će se nalaziti između minus 1 i 1. Pa čak i kad bilo koji broj stavimo ovde, čak i n faktorijel, odnosno nešto što teži plus beskonačnosti, sinus od toga će dalje biti između minus 1 i 1. Dakle, ovo ovde je nešto što je ograničeno, neka konstanta. To je neki broj koji će da se nalazi između minus 1 i 1. Možemo ga smatramo konstantom i da pišemo umesto njega da je kao neka konstanta c. Ovo ovde će težiti nuli kada n teži plus beskonačnosti, jer ćemo imati da je to oblika 1 kroz beskonačno, 1 kroz beskonačno je nula, i na kraju imamo ovo n na 1 trećinu, to je treći koren iz n. Pa čemu teži treći koren iz n kada n teži plus beskonačnosti? Pa to teži trećem korenu iz plus beskonačnosti, a to je plus beskonačnost. Dakle, mi bukvalno ovde imamo situaciju 1 kroz beskonačno puta, rekli smo da je ovo sinus od n faktorijel, to je kao neka konstanta, znači to je kao neka konstanta c, a dole imamo jedinicu i ovde imamo nulu. I sad to bukvalno dobijamo da je gore samo neka konstanta, a dole da ovo teži plus beskonačnosti, pošto beskonačno puta 1 je plus beskonačno, pa konstanta kroz beskonačno je jednaka nuli, dakle ovaj limes teži nuli. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!